imam za tebe. I pozdrav svima ljudi. Danas ćemo opet snimati još jedan live stream. Izvinite što je malo prije prekinuo se. Bilo je zeznuto, igrali smo PUBG Mobile. Sada kasnije neće igrati moj brat sa mnom. Igrat ću samo ja. U stvari, odigrat ćemo jednu partiju PUBG Mobile, pa ćemo onda preći na FIFA. U stvari, igrat ćemo PUBG Mobile. Dok mi se ne istroši baterija, još jedno pola sata da odigramo. Planirao sam sat i pol live, a ono ispalo sat. I vidjeli ste, na kraju me zvao. Zvala majka na Viber, iznervirao sam se zbog toga, znači toko mrzim kad mi neko upadne, a jebi ga, moram na telefonu snimati. Pošto kompjutera nemam, crko je, jebi ga. Bacite like, share, sub. Puno bi mi to značilo, znači... Meni to puno znači, vama to znači samo jedan klik. Samo na trenutak. Evo ga, vratili smo se. Samo malo. Dođi, neco. Evo što se dešava ovdje. Vidimo da li je live u redu. Da li je sve u redu sa live-om. Live je totalno zabavljeno. Samo malo. Evo ga. Dobro. Radi, dobro je. Smanji. Moram smanjiti muziku totalno. Ide na podešavanje. Audio. Music, to. Pojačali smo na najjače. I nam se subscribe-ovao neko, sad ćemo da vidimo. Da vidimo. Ima li kome mi je tu. Sad ćemo sačekati ovoga maga.
Samo malo da uzmemo nešto uradimo, pa se brzo vraćamo. Evo, Nobe se još nije vratio, idemo mi jedno da odigramo duo na staroj mapi, stara mapa je Milina. Jabaraba, sve je džaba, ukrašu te moja vilo. Jabaraba, sve je džaba. Ne bojiš Rakića. Rakica ili Rakić, šta piše? Nebojša Rakić. Dobro, Rakić. Vlada bi trebalo da bude Rakić. Dobro. Ajmo. Hoćemo šerat live stream na Viber. Savimo mom drugu. Sam na ovome. Sad sam nov na ovome, tako da ne znam. Inače bi ti rekao, ali hvala u svakom slučaju što si hteo da doniraš. Ko bude hteo da donira. Ako vam kasni malo live stream, uzmite pa ga refreshujte sa pumparkom ovom. Probaj igrat sa Karom i Skar, to je malo glupa želja što si poželio, jer sa Karom i Skarelom to je baš dobra kombinacija, po meni. Jel moguće da ovaj moj ubija sa pištoljem ljude i cijelo vreme ih nokao? Thank you.
I ovdje nema ništa, to se čuje moj brat u pozadini trčkara samo po sobi. Mogli vidjeti dole je bio jedan lik. Neće dugo živjeti, sve sam ja tu u tekoći pokupio. What the fuck, man? What the fuck, koji kurac je sada ovo bilo? Zašto ne mogu? Yes. Aj, lik, nema ni pancirke ovaj moj, pa peže, bre. GG, bacite like. Što reče, ne bojiše. Treba sam igrat sa... Karom i Skarelom. A treba naći kar i Skarelom. E, ništa, idemo druga partica, polako. Ne, vezi samo jako, hvala, hvala. Hello. Hey, are you listening? Yeah. Hello, man. How are you? Hello. What the fuck, man? No. No, neću slušam ti. Ne sluša mi se Azerbejdžan. Da mi je spustio bateriju, imamo će li izdržati, vidjet ćemo. Je li moguće da igram solo vs duo? Ova igrica je nepravedna. Nepravedna igrica. Nepravedna igrica. Ča, ča, ča. Ne bojša, nisam normalno, nisam neki youtuber, tak sam danas počeo snimati, ako ti se ne sviđa, slobodno. Ima dosta hejtera, tako da ne bilim ja na njih. Ko je normalan čovjek, ko će sama na ovaj kanal. Malo lepo gore, evo što je to, pun pogodak, samo da padnem još na hangare. Jel to me čeka neki dole čovjek? Bomom ću da se sačuvam, hop. Šalim se za Skarelom. Trojkom, kacigom. Thank you.
sam se prepalio. Učuti. Oboje mi inače. Jebim biti malo. To mi je dovoljno. Idemo nastavimo na bilju, pohlepe i opkocu. Hilaj se suklija. Sofra. Malapaka. Već. Mršu pečku. Ne znamo odakle smegađu.
Odatle, mačka moja, mačka da, dođe mačkica, dođe mačkica. What the fuck, man? Čime me ti gađaš? What the fuck is it? UMP-o! Pa ti si cheater, ma ti si cheater, brate moj, samo to ti kaže brat tvoj. Samo ti brat malo kaže to. A ti čika kaže to da. Evo, koliko snimam? Evo ga, taman pol sata. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog polu live streama. Vidimo se u sljedećem narednom klipu.